Zdravo. Sa nama su danas drugari iz benda Deca Apokalipse. Pa ajde tako da vidimo šta kažu drugari Mile, Gile i Bole. Koja je koncepcija Apokalipse i Dece Apokalipse? Ko će prvi? Hoći ti? Pa koncepcija je bazirana na knjizi Deca Apokalipse. Knjiga zove Deca Apokalipse, posljednja istinska pobuna. I namenjena je svim, da kažem, mladim ljudima koji su buntovnog karaktera. I bukvalno je upućena svima koji se bave hip-hop, punk, metal, rock, muzikom i svim tim pravcima koji u sebi sadrže taj buntovnički karakter. Underground. Upravo to, jednom rečju. Knjigu su napisali dva Amerikanca, pravoslavna monaha, što je ovako vrlo neverovatno i bukvalno su prošli iz nekog svog punkerskog i doom metal perioda, došli do toga da su se zamonašili. I knjigu su putili svim ljudima koji zapravo tragaju za nekim smislom. I ja bih stvarno preporučio svima da pročitaju tu knjigu, jer je vrlo zanimljiva i otvara mnoge vidike. Obzirom da smo bazirali priču na tome, mi smo upravo rešili da u bendu spojimo koliko je moguće sve te muzičke pravce. Zvuči malo neverovatno, nemoguće, ali mi za sada... Meni zvuči teško. Pa mi za sada uspevamo, eto, slušao si, gledao si, pa ima svega pomalo. Da, zanimljiva je stvar što nas uvek dožive drugačije od ono kako mi sebe doživljavamo. I to je u stvari jako dobro, jer onda ti uticaj koji mi imamo, mi zaista dolazimo iz metal, hardcore, punk priče, hip-hop. Mnogo ljudi je prošlo kroz bend i donelo te svoje uticaje, ali vidim da publika koja sluša decu drugačije doživljava i to je vrlo bitno u stvari jer pokazuje da mi imamo jak originalni pečat. Koliko dugo vi postojite vi već? Pa mi smo kao bend mladi. Mi smo krenuli sa zvaničnim radom krajem 2012. godine i bukvalno smo posle 2 mjeseca rada odmah ušli u studio i snimili prvi album, Era papirnih grobova. Pa bilo je poprilično teško te 2 godine, zato što ima nas 8 u bendu i onda svaki ima svoje privatne obaveze u 3 različita grada, nekad i 4 različita grada. To je, ne znam, Užice, Beograd, Valjevo, da li je bilo još nešto, ne znam. Ali u suštini je Trstenik, da, ali teško je iz razloga što su ljudi po raznim bendovima, u drugim gradovima i onda za probe je bilo nezgodno da se organizujemo, da se sve... Uspete jednomesečno? Da, uspevamo. Naravno, kad je svirka to bude i češće, znači skupimo se sigurno 3-4 puta, ali malo je teško. Mislim da u suštini se ne baziramo samo na underground, nego na sve ljude koji hoće da dođu do nečega, ne moraju biti uopšte u nekoj vrsti muzike određene. U suštini mislim da... Vas je jako teško definisati. Pa upravo tako, tako da ja ni sam ne znam u stvari koji pravac mi sviram, pojma nema. To ima logike. Da, skoro su pitali, mi smo rekli crossover, ja ne znam šta to znači, da li ima to neko značenje. Možda jeste najpribližnije su. Pa tako nam, da, tako izdavačka kuća naša Nocturne Media u stvari stavi crossover, mora da stavi neku odrednicu. Htio bih samo da dodam jednu stvar. Dakle, kad sam pomenuo tu priču o buntu i o dvojici monaha pravoslavaca koji su napisali knjigu, nije nama cilj da sad mi, kako kažem, namećemo i propovedamo nešto u smislu, nema tog mesijanskog kompleksa. Želja nam je da vodimo dijalog sa svim tim ljudima među kojima se mi krećemo, kroz tekst. I stvarno mi obuhvatamo široke spektre tema kojima se bavimo, jer je vrlo bitno da svako od nas može da se nađe u tome što deca predstavljaju. Neko ide malo na jednu stranu, neko na drugu, ali, kako kažem, svaki tekst je prošao ozbiljnu raspravu i ozbiljno tumačenje među nama samima, da bi jednostavno neko ko je manje u jednoj sferi mogao da se poveže sa tim. Tako da to je u stvari priča sa Decom Apokalipse i neverovatno je, kao recimo sad, ne sad, već u maju prošle godine kad smo svirali baš u klubu Doma omladine, da je bilo od ljudi koji stvarno izgledaju kao neki klasični reperi do death metalaca u punoj opremi i to je prosto fascinantno. Mislim da nema bendova koji okuplja tako širok spektar ljudi i tako široku publiku. Zanimljivo. Pa tome je sigurno doprinelo to što u bendu sviraju ljudi iz različitih pravaca muzike. Znači imamo tu čoveka iz Infesta, znači zombi bubnjar Infesta, znači znamo o kakvoj muzici se radi, onda imamo drugog pevača koji je bio tu, potpuno čovjek koji dolazi sa jedne iz hip-hop priče, on opet povlači neku svoju publiku, Boško nekada u nekim hardcore bendovima, metal bendovima, tako da sve to utiče na tu šarenolikost publike posle.
imamo i DJ-a, mislim, i to je vrlo bitna stvar, dakle 8 nas je u bendu, nekad nas je bilo 9, sad nas je 8 jer polako nekako suža. Pa nije da odustaju, nego prosto život u Srbiji je takav da ne možemo, nažalost, da se posvetimo potpuno muzici. Ali da se vratim na DJ-a, imamo njega koji čovjek apsolutno ne sluša gitarsku muziku ove vrste, pa se i on uklapa. Dakle, vrlo je ovako teško, proces kreativni je zato težak, ali ispunjavajući veoma. Bitno da ste vi zadovoljni, a i publika. Pa da. Pošto vas je 8 u bendu, s kojim se problema tehnički susrećete na koncertima? Pa u suštini ne znam da li smo imali jednu svirku koja je protekla bez problema u smislu na tonskoj probi. Jer imamo 2 gitare i onda je teško uklopiti uopšte frekvencionalno i bas i gitare i tu elektroniku i plus bubanj sa zombijom, sa onim perkusijama i tim udaračkim delom. Tako da dolazi do tih konfuznih momenata ekstremno gde i mi ne znamo šta se dešava, ni tonac, ni niko, i onda te tonske traju malo duže. Kontam verovatno zbog opreme i zbog... Ne verujem da su tonci ovde po tim klubovima i mestima gde su svirali uopšte dolazili kontakt sa bendovima koji imaju toliko različitih instrumenta na bini u jednom momentu. Vi ste faktički 2 benda u jednom, po broju članova. Pa u suštini i 3 u nekim momentu. Najveći problem je taj što recimo postoje bendovi sa mnogo ljudi, ali su uglavnom harmonski instrumenti u pitanju. Znaš, ako imaš duvačku sekciju, možeš staviš 2-4 čovjeka, isto je. Ali mi imamo, znaš, drugačije, imaš praktično 2 bubnja, imaš elektroniku u bendu i o tome se radi. 2 vokala, tako je, da, dakle, nas dvojica DJ-a funkcionišemo, svaki ima svoj laptop uz metronom, tu se nadovezuje perkusija i tako dalje. I zapravo toncima je problem, ne radi s tome da oni ne znaju, već se prvi put susreću sa takvim stvarima. Mi znamo u stvari kako to treba da zvuči, ali imamo problem sa njima što oni se ljudi prvi put susretnu. Verujem da je problem i sa monitoringom isto. Pa jeste, da, zato što dosta je ljudi na bini i svakome treba neka različita stvar u ušima i onda to malo teže ide, ali sa druge strane mi se jako dobro poznajemo, iako su nam probe nisu toliko česte koliko bi trebale budu upravo zbog te rasejanosti po gradovima raznim, ali se dobro poznajemo i onda to na bini niko ne primećuje da li postoji problem ili ne. To je ovako zadovoljavajuća stvar. Posljednji koncert isto smo imali slične komentare na tu temu da niko nije primetio da deluje samouvereno, bend na bini i da zna šta radi. To i jeste slučaj zaista iznutra, ali sad kako to s polja izgledi... Dobro, to vjerojatno ima i veze malo i iskustvo koje nosite od ranije, a ne samo protekle 2 godine sa ovim bendom. Pa da, upravo to. Dakle, mi smo praktično neki članovi decenijima na sceni i svo to iskustvo je utkano u celu priču Dece Apokalipse. Dakle, kao bend mi jesmo mladi, ali postojimo. Tako smo zapravo i, kako da kažem, prodali priču ljudima od početka. U stvari, reklamirali se na tu foru. Dakle, mi dolazimo iz bendova, underground bendova koji postoje dugo godina, ili su ljudi pojedinačno dugo na sceni i to je u stvari rezultat su Deca Apokalipse. Sad mene zanima kreativni deo, pisanje tekstova i to, da li neko napravi ideju, koncept pa razlažete zajedno ili neko je samo zadužen za pisanje tekstova. Da mi to malo objasnite. Ko će? A ja ću. Pa u suštini taj kreativni deo je deo u kom svi učestvujemo, neko manje, neko više, ali svakako svi imamo neki svoj udeo u pesmama, u priči celoj. Znači neka standardna priča, zapravo varira. Nekad neko dođe sa idejom koja je konkretna i koja se izgura do kraja. Nekad ima malo više polemike i oko samog teksta i oko muzike, nekad... Da, ne samo tekst, nego i aranžmani i to isto. Pa dobro, aranžmanski deo najviše rade muzičari u bendu. Što se tiče teksta, dosta se razgovara, nekad iz samog razgovora se napiše tekst. Dođemo prosto, prodiskutujemo o određenoj temi, iznesemo svoje stavove i onda tu ili Boško ili ranije drugi pevač koji je bio u bendu prosto spakuje to u jednu celinu. Sve te neke stvari koje smo izneli, o kojima smo pričali, razmatrali, onda to isčitamo, vidimo, nešto nam se sviđa, nešto ne, izbacimo. Pustite da prenoći. Pustimo da prenoći, tako da može se reći da učestvujemo svi.
Kao neki zaključak bi bio da učestvujemo svi. Ali opet, sad ne znam. Pa da, bitna stvar je što je svaka pesma nastala na drugačiji način. Dakle, nemamo pravilo, nekad je to recimo Igor ima sjajne ideje gdje napravi bukvalno demo kompletan u muzičkom smislu i samo se tekst doda. Postoje pesme gdje je napisan tekst pa je na osnovu toga urađena muzika. Postoji to što je Milan rekao, dakle pričamo o tome šta hoćemo. Jedan od mojih omiljenih tekstova je Era papirnih grobova, znači što smo mi sedeli prema što je jedan stih napisan, otprilike smo skapirali kakav je duh muzike za tu pesmu i onda smo sedeli i pričali šta hoćemo mi sa tim tekstom i bukvalno smo zapisali teme koje hoćemo da obradimo i onda je Petar koji je tada napisao taj tekst seo, napisao ovaj tekst i to je način na koji mi funkcionišemo. Sljedeće što me zanima vezano za Decu Apokalipse je klasično pitanje, planovi za budućnost. Pa izbacili smo single Blok 12 Grada 44 i u planu je da izbacimo još jedan single koji će se zvati Linija fronta i to će biti, u stvari taj prvi je najava drugog, drugi je najava albuma novog koji je u procesu snimanja u studiju Blaze i to će doći u nekom periodu do kraja ove godine, sad ne znamo tačno kada. To zavisi od toga kad će da se iskupi vas 8. Da. I to, a i vidjet ćemo koliko ćemo imati obaveza što se tiče koncerata i tako dalje, pa ćemo morati to da uklapamo. I ja iskreno jedva čekam da to završimo jer mislim da će biti baš onako korak unapred što se tiče nas ogroman, a verujem što se tiče muzičke scene u Srbiji uopšte. Ja moram sad da se nadovežem malo, da shvatim. Prvi album Era papirnih grobova i sve to već traje. Kako ste vi zadovoljni odzivom i publike i kakve su reakcije generalno na sve to? Znači što malo prebacujem sad na temu, ali sad mi nešto palo na pamet, zanima me to. Pa mi smo očekivali manje, zaista. I stvarno smo zadovoljni kako je sve prošlo. A moram da pomenem samo što se tekstova tiče, i na prvom albumu, verujem i na drugom će isto tako biti. Mi u suštini ne radimo tekstove koji se sastoji iz nekih sentenci i onda ljudi su, da li su navikli određeni ljudi na takve tekstove i onda se uhvate jedne rečenice. Pa smo imali neke situacije da se pogrešno shvate određeni delovi teksta jer se ne gleda celina. Tako, novinarski pristup. Da. Tako da u suštini kada radimo tekstove mi se baziramo na celu temu, ne samo na neke nabacane misli, onako bez nekog redosleda. Znači, mnogo planova za ovu godinu imate? Da, mnogo i nadamo se da ćemo stići da ih izguramo. Imate dovoljno vremena. Znam da ste pokrenuli skoro i neku DA produkciju. Ja nisam nešto mnogo upućen, pa može nekom, i ne samo meni, i drugima da objasni šta se tu dešava. Pa da, produkcija, tako se zovemo, do skraćenice DA, Deca Apokalipse, samo se nametnulo nekako od sebe. Ideja je postojala još ranije o tome jer da bi mi funkcionisali kao band moramo sami 99% stvari da radimo. I onda ako već organizujemo svoje koncerte, želja nam je da uključimo i bendove koje volimo, slušamo, sa kojima se družimo i da ubacimo u celu tu priču koncertnih aktivnosti. I malo po malo došli smo do tog trenutka kada smo se oformili kao ekipa nas trojica i moram pomenuti još dosta ljudi oko nas koji inače rade sa Decom Apokalipse da nam pomažu to zaista. I mi smo u januaru mjesecu organizovali naš koncert u Valjevu, prvi u Valjevu Deci Apokalipse, zvali Iskaz i Dizu, naše prijatelje. I koncert je prošao fenomenalno. Odziv publike je bio sjajan, odjeknulo je među bitnim ljudima po gradu koji daju razne dozvole i mi smo nastavili jednostavno saradnju sa njima. Imamo mogućnost da bar jednom mjesečno organizujemo koncert u Valjevu, što je sjajna stvar jer je prostor stvarno dobar. Prima 600-800 ljudi i to je Centar za kulturu Valjevo, koji su nam stvarno ljudi zašli u susret. Nakon toga u martu je bio koncert Township Rebellion, Siempre Peligroso i Strahu Jackie Chana. I obzirom da smo propustili igrom slučaja februar, rešili smo da u aprilu organizujemo 2 dana, dakle 2 koncerta da spojimo. Zato smo i nazvali to kao Da festival, gdje ćemo samo da nastavimo tu priču, jednostavno da... Ko će nastupati na Da festu? 2 dana smo napravili festival i rešili smo da prvi dan bude malo ovako mekši, uzorno rečeno, gdje nastupat će Škabo iz Beogradskog sindikata, koji će dakle predstavljati isključivo tu hip-hop priču. Ostali bendovi će biti iz te neke crossover
fusion muzičke priče, nastupat će Ćuti Pas iz Lazarevca, Six Soul iz Šapca i Mr. Rabbit iz Valjeva, on je Valjevac naš, stvarno talentovan momak. Six Soul stari drugari s kojima sviramo, sa kojima se družimo, Ćuti Pas također, velika podrška smo jedni drugima. Škabo isto naš kako kažem, stari znalac i pregalac tog nekog hip-hopa i undergrounda koji se krije iza toga. I svi su prihvatili da nastupaju, što je nama drago. Drugi dan je rezervisan za čvršću priču, metal hardcore je u pitanju. Nastupat će Soul Cage iz Gornjeg Milanovca, sjajan band, Putrid Blood iz Šida, također odličan band. Da kažem da su Soul Cage hardcore, za one koji ne znaju, Putrid Blood, pa... Mislim da nema potrebe napominjati, svi znaju o kome se radi. Nema veze, širimo priču svih i njihovih koji snimaju nas, koji sviramo, neka bude nove publike pa da se upute u sve to, pa vredi pomenuti uvek. Specijalni gosti Cut Off iz Bugarske, mislim da je to ovako ekskluzivno, tako je. Drago mi je jer Base i ja se znamo skoro 15 godina i uvijek smo pričali o tome da kako bi bilo lepo da delimo binu bar jednom. Zajedno smo čak u Sofiju išli na koncerte, tako? Jeste. Da, ali si sa nama išao u Sofiju kad smo svirali 2005-2006. Dakle, da, družili smo se i eto, došli smo upravo do tog dogovora da oni nastupaju što ime. A vi nastupate? To je četvrti band, Deca Apokalipse. Nismo htjeli da nastupamo jer svirali smo u januaru, ali smo dobili jako negativne kritike što retko nastupamo u svom gradu i onda smo rešili da... Dobro, zvuči zanimljivo za prvi, da se okupi prijateljska ekipa, ali već sljedeće godine morat ćete da širite. Pa hoćemo, ali pazi, korak po korak. Moram da pomenem još jednu stvar. Zašto Deca Apokalipse u toj metal hardcore priči? Zato što mi sebe tako doživljavamo. I to je to. Znam da nas svako svrstavaju u ono što smo pričali, ali mi sebe doživljavamo tako i zajedno s ovim bendovima. Festival će se održati u aprilu. Biće dvodnevni festival. Prvi dan će biti petak 17. april, drugi dan subota 18. april. I eto, znači, to je, Boško je već napomenuo o DA produkciji neke te osnovne informacije, ali inicijalni cilj je da to pokrene malo tu neku scenu u Valjevu, u zapadnoj Srbiji, jer očekujemo na festivalu i posjetu ljudi iz Užica, iz Lazarevca, Gornji Milanovac, naravno, to ne sumnjamo, Čačak, Šabac, pa malo da se to, da kažemo, decentralizuje, da prosto zaživi nešto i van Beograda, što da ne. A reci mi, kakve scene u Valjevu? Dešava li se nešto i ima li pokreta nekog napred ili nema? Pa nećemo reći da nema. Pa ne, zanimljivo je da je u Valjevu trenutno postoje samo dva autorska benda. Znači, Deca Apokalipse i Jox. Oni su neki deathcore band. Što se tiče ostalih bendova, dobro, ima Mr. Rabbit, koji će također nastupiti na našem festivalu, i ima band Tremendum, koji je hip-hop band. I u suštini sveli smo se na 4 imena, što ja mislim da je malo za jedan grad koji bi trebao da predstavlja neki centar muzički opet u tom svom regionu kom se nalazi. Ali eto. A ima li mladih koji slušaju muziku? Primetio sam sad na svirkama koja generacija upiše fakultet, više se u Valjevo ne vraća. I sad baš sad na ovom festivalu zadnjem sam primetio da nema tih nekih ljudi, ali je dobro što su se pojavili nekih, ajde da kažem, opet to nije mnogo, znači 20-ak, 30-ak klinaca, ali baš su predani. Znači ima, ko bude pratio page Dece Apokalipse, odnosno DA produkcije, vidjet će, onako malo je to simpatično, imaju one kao metalske fore kad se zagrle i onda headbanguju zajedno. Znači, to je zanimljivo. Koliko ste upućeni u scenu regionalno što se tiče ove muzike? Ajde. Pa ja mogu reći da poprilično pratim domaću scenu, a i regionalnu. Idem sad, koristim svaku priliku da odem na svaki koncert koji se održava što u Beogradu, što po Srbiji. Sad evo planiram da idem na Hardcore Solution u Gornji Milanovac. Bio sam prošle godine, ja mislim. Tako da, gde nisam bio. U suštini ja se trudim da ispratim svaki događaj na ovoj sceni našoj.
zato što volim. Pa mislim da upravo bendovi koje sada dovodimo upravo pokazuju da pratimo i da smo doveli stvarno ljude koje mi volimo da slušamo. Znači to je ovako vrlo bitno. Bez obzira što ste drugarski vezani. Pa bez obzira, da. Nadam se da će ta, tako da kažem, priča se širiti u tom smislu, ali smo mi stvarno rešeni da dovodimo bendove koje mi poštujemo. Naravno, ne mogu ja svaki bend podjednako voliti slušati, ali generalno to jesu bendovi koje mi cenimo. Pogotovo, da, i sad moram malo da proširim priču, to mi i Deca Apokalipse. Mislim da svi ovi bendovi koji makar na ovom prvom Da Festu nastupaju, tekstualno idejama koje oni zastupaju poprilično se uklapaju u ovu našu priču. Naravno, na svoj način oni to govore, ali ja mogu da stanem iza svakog benda u tom tekstu, iza poruke koje oni predstavljaju. I mislim da je to onako nekako možda i podsvesno, ali bar ja lično jesam razmišljao o tome poprilično kad smo birali bendove. Dakle, ja stvarno mogu da stanem iza onoga što Pustić Blad peva sa, ne znam, novi singl Vođa njihov, recimo. Ja sam još također kad. Da. I tako da smo mi, kako ti kažem, svi ti muzički pravci koji utiču na nas kao bend, uticat će i na nas kao tu, da, produkciju, organizaciju koja će se truditi da daje priliku bendovima da sviraju u, kako ti kažem, u dobroj organizaciji, a možda nemaju. I iskreno javili su nam se, veliki broj ljudi se javio kad smo mi to objavili, jel? Prvi taj krug bendova, javili su se i počeli da nude čak stvarno neke veće bendove. Naravno da mi to nećemo odbijati, ali mi nećemo odustajati od ove priče koju sad guramo, jer prosto želim da nam ovo bude prioritet, jer to su svi bendovi koji zaista vrede i koji treba da kako da kažem, da se pokažu u dobrom svetlu. Mi ćemo raditi ono što je do nas da pomognemo i da zajedno u stvari ostvarimo te neke ciljeve u smislu, kako da kažem, prave prezentacije svog rada. Mislim da to fali svima nama. Dobro je što se u Beogradu održavaju stvarno jako dobri koncerti, ali mislim da fali to i van Beograda, da bi prosto se zaživelo. Itekako. I moram da parafraziram Marka Ristića iz Nocturne magazina i našeg izdavača, kada je bio u januaru na koncertu. Sutradan smo se našli na kafi kao malo u opuštenoj atmosferi i rekao da se odlično proveo i pohvalio je sve kao da je bio u centru Srbije, u smislu što Beograd i Novi Sad su dobili, odnosno pored Beograda i Novog Sada se desilo još negde na stvarno dobrom nivou u smislu organizacije. Da bi rekli moji drugari iz Smedera, proveo se kao u Beograd. Da, proveo se kao u Valjevu, sad ćemo tako da pogoramo tu priču. A koliko si ti upućen u dešavanja na sceni ovde i šire? Pa možda ne toliko koliko njih dvojica, ali sigurno ne. Ali u poslednjih godinu dana, u stvari od kako smo ušli u tu neku priču i od kako razgovaramo o tome, ja se trudim da malo više slušam te manje poznate, manje afirmisane domaće bendove i kako dublje ulazim u tu priču vidim da u stvari Srbija prebogata što se toga tiče, ali nekako nema ko da da šansu tim bendovima da se čuju. To je jedini problem. Očigledno svi znamo da ima kvaliteta, a i kvantiteta ovdje. Malo ovako ispratiš, uključiš bilo koju od ovih društvenih mreža, na svaki sat vremena ili sat i po iskače neka vest o nekom domaćem bendu. I internet ovako deluje, po internetu deluje kao da stvarno ima bendova previše. I ne previše, već mnogo. I ima, da, samo je poenta da se to malo, da dođe više do kvaliteta, da prevagne kvalitet u odnosu na kvantitet. Prevagnut će, možda, jednog dana. More. Evo, ako neko od naših organizatora sluša ovo i gleda, moji omiljeni bendovi su Jaya the Cat i The Skins. I to bih voleo da vidimo ovdje u Srbiji vrlo skoro. Znači, radi se o nekom reggae ska zvuku, malo se prožima tu i punka i hip-hopa, to kod Skins, ali Jaya the Cat, The Skins. Yeah. Šta imaš ti da kažeš na ovo? Samo da mi je Slayer omiljeni bend. Šalim se. Jel postoji išta drugo sem Slayera? Pa retko, ali ako već moram da biram bend koji stvarno nema veze muzički sa ovim što radimo, onda bih uzeo Morphine. To mi je stvarno jedan inače od omiljenih bendova koji stvarno volim. Pa u posljednje vreme mi se mnogo svideo Carbon Based Life Forms, na primjer. To je neki onako ambiental, instrumental, svašta nešto i super su. I ima jedan bend iz Niša, čini mi se Pajdo Koma. Oni su me baš oduševili jer sviraju neki
Morčiba fazon i to nisam očekivao u Srbiji da se pojavi, tako da oni su mi okej. Reči za kraj. Pa, reči za kraj su u stvari reči o početku. Dakle, svi oni koji vole Decu Apokalipse i koji nas prate mogu da očekuju zaista sjajan novi album. Mi smo vrlo uzbuđeni, ja lično jedva čekam da čujem te pesme ovako finalno. Kako da kažem, broj pesama je veliki i odabrat ćemo one koje mi mislimo da će najbolje da opišu ono što osjećamo u ovom trenutku i da prezentuju nas i kao ljude, kao ličnosti, a i kao muzičare. To je to. Ja se slažem sa obojim. To je to, očekujte novu Decu Apokalipse uskoro, Studio Blaze, najbolji kvalitet mogući trenutno.